Ćao sa svima i dobrodošli ljudi u moj novi video. Danas vidite sve po naslovu videa. Došlo je vreme da Gold i ja menjamo auta. To je brat Gold. Te, brat, brate! Prvi u trendingu Hrvatskoj, bro! To je to! Respekt, znači, došlo je vreme da Gold i meni da njegov Mercedes zlatni. Pogledajte ovaj prelepi Mercedes. Stvarno opasan, brate. Okej! Okay. Brate, koliko ćeš ga još voziti? Ja sam ga lupio. Pa još sutra Brexit najdo. Misliš, a? Ljudi, ja Goldiju dajem moj auto Q8-icu, znači baš mislim da je GG, brate, nadam se da ćeš uspjeti da ga dobro ono voziš sve, da se ne slupaš negde, a? Ne, jako fin auto, zajedno. Ne znam, to još uvijek ne znam. Poraju ljudi što ni ja njemu nikada nisam dala da vozi moj, a ni on meni njegov, on šta znam, zato što ja vodu ja. Dve godine tek vozim. Joj! Tek dve, razumeš, tek sam položio. Da, znači ljudi, meni Goldi nikad nije teo da, brate, zlatni Mercedes vozim, jedno sam ga pitao do radnje da uzem jogurt i leba i jaja, nije teo, brate. Što te radiš? Pa skoro 400 konja, ne znaš ti da upravljaš, brate, sa brzim automobilima. Misliš da ne znam sa... Šalim se malo. Joj! Tako da ljudi, moji, to je to! Predajem ključe Goldiju, znači evo ga, moj ključ od auta, iskreno nije nešto, brate, sećam se Mercedes ove klase bio prelep, ovo je nekako ono. Jel si imao ovakav? Ne, još lepši, brate, iskreno, bili, brate. Evo ga, batonga izvoli. Evo, brate, znači, vidi, ključ. Ako nešto sjebeš, ako negde nešto udariš, odmah mi prijavi i ti plaćaš štetu duplo. Pa naravno, za pretrpljen stres. To je za Simija klasičan. Znači, za pretrpljen stres, bre! Ljudi, sve o svemu možemo da krenemo, znači, menjamo auta. Koliko ćemo lajkova? Mislim da, znači, mora 60.000 lajkova. 60.000 lajkova, brzo ljudi na klipu. Brzo, kad god i kaže to mora. Znači, ljudi, udarite obavezno lajk. Ako bude 60.000, izlaze opet uskoro majice, ima priču o prodaju i SFVS, vidjet ćete sve. I nemojte zaboraviti, ljudi, da udarite crveno dugme subscribe. Znači, evo, moram da molim, znači, udarite crveno dugme subscribe. Puno mi znači, idemo ka 1.200.000. Znači, pola ljudi gleda klipa, ne znači, ne znam što je to tako, da, znači to ne smije. Svi brzo crveno dugme subscribe. Također idu uskoro i live-ovi, nemojte brinuti. Svi mi piše kao svi mi samo snimiš klipove live-ovi. Uskoro, znači uskoro live streamuj aktivno, ljubim vas brate. Znači ljudi, došlo je vreme da menjam auto na 24 sata, jedva čekam da provozam ovaj Mercedes, znači vidjet ćete kako ću turirati. Nemoj mnogo, znači... Što? Ne, kontaš i felne nešto da grebeš, može biti zajebano. Šta može biti zajebano ako grebe felne? A ja sam iz fazona da će te boliti uvo kao da popraviš i to. Ne, vidi, ako nešto sjebem, brate, sve rešam. Ljudi, znači... Ja ga čuvam, stvarno, mislim ono, znaš. Da ga čuvaš, voziš, brate, 100 na sat po selima, brate. Pa dobro, i ti. Pazi na auto, džip je velik, je, ima klotove, ima, brate... Šta su klotovi? Klotovi, to ti je da moraš da paziš na ovaj senzor, znači... Ne smiješ, kakaj bre, ne smiješ blizu ove trave da bude, znači, udarac. Moraš da paziš na sve felne, isto da negde ne očešeš, vidiš ovo na primjer. Ljudi, pogledajte ovo, ovo nisam reći, ja. On će reći to nisam ja, to je tako kupljeno. To da. Ljudi, sve o svemu možemo da krenemo, znači menjamo auto na 24 sata, obavezno lajkujte, subscribe-te se, krećemo. Ćao! I pre nego što krenemo, znači, molim te, nemoj kroz kamere da prolaziš 150 namjerno, da mi stižu kazne od 30.000 dinara. Neću, posao preko glave, ljudi, kad imate posao preko glave, samo ovo uradite. Misliš? To je to, znači. A kako da hodaju ovako? I da, ovako kroz grad, hodajte i kad vidite nekog, samo mu kažete, znači, to je pozdrav nov. Joj! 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 Znači, kad sretete nekog na ulici, samo to, joj! Ljudi, ljubim vas, brat, zajebam se malo, idemo, znači, ja upadam u Mercedesa, ovog zlatnog, prelepog, jedva čekam da driftamo, da se zajebamo, vidjet ćete, ludilo spremamo, tako da, uživajte. Moraš kako ga to otkrio? Pa moraš da klikneš na ključ. Klikni prvo na ključ. Vidi, već mi je sjebao auto. Klikni, tako. Što se toliko drkaš na sve, brate? Nismo u vrtiću. Pa ne znam, koristi Mercedes. Ljudi, upadao u Mercedes. Izvini, molim te. Zajebavam sad. Upadao u Mercedes, a Goldi nešto kaže kao, a ti ne znaš Mercedesa, pa ja sam već vozio E-klasu i stvarno, ne, klasi sam se dobro naučio, ali bila zadnja vuča i bilo je to dosta zeznato za mene. Znači, sve u svemu, ljudi, ništa. Isto je automatik što mi se sviđa i sad gdje ključ stavljamo, čekaj. Mnogo je vruće, brate. Okej, okay, Goldi uspio da upali moj auto. Znači ljudi, ja imam neki problem sa ključom, neka baterija me zeza. Mnogo vruće, tako da, ajmo prvo klimu. Znači, ovdje 20-ka, dobro. Dobra stvar što sam ja već imao Mercedes i ono, dosta od nekih stvari tu znam, funkcija, zebancije i to. Znači, ključ imamo ovdje da ga stavimo i to je to. Ja sad sam navikao ljudi na menjač ovako kod Q8-ice, znači menjač je ovdje. To je to, brate, prava priča. Okej, okay, pojasevi crveni, to mi se mnogo sviđa, brate, to je baš dobra forica. To i, evo ja opet, brate, hoću da stavim ruku na menjač, ništa ljudi, to je to, ja mislim da možemo da krenemo, Gold je krenuo sa Q8-icom, imamo panoramu, kako se ovo otvara panorama, čekaj, uuu, kida, brate, kida, čekaj, hoćeš da odmah otvorimo, kliknemo ovo, čekaj, ne, moraš reći da ne radi panorama, nema veze, znam vam, okej ljudi, i ajde da otvorimo panoramu kod Goldija, au, prava priča,
Prava priča, mnogo dobro, mnogo dobro. Okej, ljudi moji, ništa. Stavili smo u drive mod. Kako se ubacuje beš u sport? I ovde, da, kako je Mercedes night out. Prvo ćemo ga ljudi voziti u komforu. Znači, nećemo prvo da jurcamo, da vidimo samo koliko gold ima goriva, da li moramo da mu sipamo gorivo. Kako se to gleda? A, evo ga, mamo. Malo slom to, ali dobro. 35 stepeni napolje, ljudi. Okej, znači prvi put, stvarno vam kažem, prvi put vozim gold i Mercedes. Par puta sam ga nešto pitao, kao, e, brat, aj, molim te, daj mi malo da provozam, da vidim kako ide, pošto auto prdi, ima te izduvne hlađanja, ovo ono, znači stvarno... Što je šuču? Ne znam. Ne, nije ništa, sjema, znači. Ne znam, prešao sam preko neke magistrale. Ljudi, kao što sam rekao, pitao sam par puta Goldi da mi da vozim kad je kupio Mercedesa, ovaj, nikad kao, brate, ti imaš ovaj, žvalje, kao ti ne znaš da voziš, 400 konja nije za tebe, ovo, ono, tu nešto glupirao se, ali nema veze. Znači, sve o svemu, aj samo brzinski još malo da pređemo unutra, display loš, iskreno, ali nemam pojma, na primjer, ovo unutra nije loše toliko. Kako se zove ovo, karbon? Da, karbon je dobar, ne znam šta pišti, ljudi, sve u svemu, krećemo, znači, natvrđali smo, ovdje je malo lošiji put, tako da, ja sam navikao na, kao, džipa, ono malo više, pa, na primjer, preko nekih rupa i, ono, ni ne kočim, ali ovdje već moramo da pazimo, i naravno, tuđi auto, znači, nećemo baš puno da se zajebavamo, samo da vidim, okej, ovo ljudi, ne smete stisnuti gaz, znači, ovdje ko, besno, a čekaj, šta mi piše, aha, imamo ovaj hand up, znači, najjača stvar po meni, ovaj hand up, to kad sam ja imao mog Mercedesa, baš ono, gotivio sam, uvijek sam gledao tu koliko vozim na sat, nikad nisam gledao ovaj display. Ušli smo ljudi u Audi Q8, ključ mi je Bojan rekao da stavim samo ovdje i na start stop, malo ćemo da privučemo sedište, da vidimo kako se, pošto sam ja za nijansu niži nekoliko centimetra od Simija, evo ga, dobro mi je, možda 3 centimetra, ajmo ovako, start stop. Znači ima problem sa ključevima, neće da mu prepozna ključe, da vidite. Ajde, jebem ti Audija, učiće u Audija, evo ga ljudi, upalio se, e sad, znači ljudi, nemačka auta su najbolje, majke mi, dobre, volam, ja mu cepam gume ovako, AdBlue, šta je ovo, AdBlue 6 litara treba da se ubaci, ništa ljudi, tu je menjač, znači ne znam, aj još malo ću da približim, ne znam kako treba sa menjačem, znači, pretpostavljam da je nešto na levo ili na gore, hajmo ovdje klik, evo ga, udravimo se. Ajmo ljudi da vidimo prvi put ikada vozim, nemoj mi muziku, šta je ovo? Ljudi, baš je fin na rupe, a? Baš se ništa ne osjeti, mogu bilo gdje da idem s vama. Preširok je auto, majke mi, preširok. Ja volim često u mom Mercedesu da otvorim panoramu, tako da pre nego što krenemo, brate, vidimo šta je ovo. Ovo je ovo. Ako je ovo, onda je ovo hit, ajmo da vidimo ljudi. Otvara se panoramica. Lepa je, mislim da je Simi ovdje sjebano, evo snimi kamermani, sjebano moj panorama, tako da neće moći do kraja videa da se zatvori. Ajmo da dodamo gasa da vidimo kako auto ide. Stvarno je otporan na rupe, preširok je, to mi je malo zajebano, ali krenuli smo ljudi, idemo lagano prema gradu, vidjet ćemo gdje ćemo završiti. Kod mene je mnogo... Kočnica je mnogo osjetljivija kod mene nego ovdje, ovdje moram mnogo jače da se kliknem, tako da moram na sve to da se naviknem. Ju, koliko širok auto, pogledajte ovo. Ali... Neću ovaj da nadam se ništa sjebati, tako da... Jasno prizora. Okej. Iskreno, ljudi, znam kad Goldi vozi Mercedesa ovog zlatnog i kad ja tu sedem suvo, znači svi gledaju, znači bukvalno počevši od babe od 150 godina do bebe od 3 mjeseca, svi gledaju ovaj auto zato što ima tu prelipu foliju, neki kažu seljačka, meni se mnogo sviđa. Prva stvar gdje idemo, to je Mišeluk, to je ljudi mjesto u Novom Sadu, gdje se skupljaju auta najjača i ima ono kao da ga malo zadriftamo, znači to će biti zanimljivo, GG. Vezujemo se na Bluetooth, malo da puštamo muziku, evo ga, idemo, yes, beer. To je to prava priča. Hajde, poveži se. Connection profil, znači mora da pustimo Casablanca, najjaču pesmu. Svi slušate Casablanca, iako mnogima se ne sviđa, ali ajde ljudi, bar do miliona da ga doguramo. Sport, Sport Plus. Ljudi, bacujemo godinu Sport Plus. Pojačava muziku. A, crveno, gledamo! Sad baš crveno. Bojim se ljudi, iskreno bojim se da stisnem gaz, zato što ti malo stisnem gaz. To je ludilo. Uradit ćemo kick down, nemojte se ljutiti, ja sam uništao Goldi u auto, ne uništam, nego samo da ga probam, vidim kako ide. Aha, sad je zavadio. Joj, brate. Mala povlači, alo. A kako se čuje, brate? A, jedem ti. Q8, na primjer, nema neki zvuk, wow, mislim, ko traktor, no hate za moj auto, ali ovo je ludilo, brate.
sam neko grado, gude me, a sam ili neko da vozi gradu Mercedes. Ko da vozi formula, šta je ovo, brate? Ona puca, brate. Idu li sad? On ne prestaje. Jup, jesi ja pasulja Mercedes? Šta je ovo, brate? Ovaj Mercedes je ja pasulja. Ljudi, Sport Plus, da vidimo. Gde, brate? Ajoj. Ja kad bio za ovako neki auto, ja ne znam, ljudi. Ne znam, znači ovo ide ubija. Bro. Au. Ne možeš snimati koliko vozim na sat. Juuu. Znači, bukvalno mi je žao da se čuje muzika, koliko ima dobro zvuk auto. Znači, u ovom auto ne treba muzika. Ništa, svi u svemu, rekao sam, prva lokacija gdje idemo jeste da testiramo ovaj auto na Michelin-luk, malo da ga driftujemo. Mislim da nije zadnja vuča, znači 4x4, jer to je možda malo mana, ali dobro, znaš ka. Aj muzika malo. Ali ovaj auto za kurčenje, 100%. Bravo. Juuu, preko da imam bebu. Što treba? Skloni mi se, znaš ka. Ajde vidimo! Ne znam da li ovdje da ga malo. Alo, gled. Kako ide, bre? Ljudi, ja se ovdje držim, pogledajte. Moram ovdje da se držim, bre. La, sve sa mojom vraćom vozim tebe! Joj. Idemo sad na Mišalo, ljubi vas, brat, čuvamo se tamo. Imamo parfem, kakav je? Gucci, opa, Versace, ne, Versace. Bravo. Ala, on prska svuda. Šta je, kako se koristi ovaj parfem? On je sjeban nešto. Drive Select, demo je. Opa, čekaj. Ja ću se udariti. Drive Select ovdje. Aha. Dinamik, je li to sport, ljudi? Dinamik je sport. Ajmo, vozit ćemo, ljudi, znači Simijev auto sve vreme u sportu namjerno, čisto da bi mu više goriva potrošio, zato što moj svakako duplo više trošio, oko 20 litra benzina, ovo je dizel 1.0, tako da. Kako ide? Čuje se... Znaš kako se čuje? Ko Stevanova kosilica, što koristimo. Ali, viš, ovdje bicikliste, ja sad ne znam da mogu da prođem. Možda sam se čak usrao. Da ćemo skočiti, nećemo. I na rupe. Ništa se ljudi ne usitali. Znači, bukvalno ono, najlaganije. Kočnica, test malo. Test trčan se. Dobro, moram da skontam ako bude neke zajebane situacije. Volan je mnogo teži nego u Mercedesu. Volan je mnogo teži. U Mercedesu je chill drive, onako. Okej. Okay. Baš me zanima gdje su oni otišli. Vozam se malo bulevarom, znači ovdje je baš fino, brate, za Q8 i ne štrči ni straka, znači mislio sam da je auto iz fazona tačno, kako se zove, širok kao traka, ne znam kako to da objasnim, ali ima se strane još, tako da nije baš toliko širok koliko sam ja mislio, uspijem da vozim, oprezan sam, tako da, to je to, ljudi, chillamo malo, naravno tu i uz muzikicu. Upadamo, ljudi, u tunel, da čujete vi ovu zverinu. Čekaj. Opa! Kako vozim jebote. Najbolje. Sport plus. Sport plus, dobro. Ugasi proklizavanje. Ugasi, kako se ugašava? Pa ja mislim da su Sport plusu samo gasa. Da, jeste, ja znam, da, opcija. Da. Može, ajde. Da vidimo, znači, ne sad se zjebam puno, a? Ne, pa možeš. Ajde. Gas. Oho! Hoće još jedno, a? Ajde. Dobro bilo, a malo rizik može biti, a? Mogu ti podvaliti od nešto? Ne. Ne, a? Teško. Tu sad, pun gas. Gas. Oh. Ne moraš ga. Kura, sam mislio da sjebem u auto, da mogu da udarim u bandiru, ne mogu. Gume. Ništa, onda ajmo još jednu. Ljudi, idemo, treća sreća! Ti mi govori gas, kad ne, ti znaš. Šta da radim, pun gas. Čekaj, sad pun gas, levo volan. Gas. A bojim se, ja su uvijek... A ne, još jednu. Četvrta sreća, ljudi! Ti govori gas, bojim se da ne udarim onu bandiru. Neću, kurac. Pun gas, a? Da. Gas, pa možeš da ga ispraviš. Ma kako, brate? Gas da ga ispraviš. Aha.
I namotaš levo volan. Pita sreća. I onda malo ga vraćaš desno. A utroće ovaj... Goldi će me ubiti! Gas do kraja. Gas. Još gazi. Trebaš još gazi. Pošao sam na jednu ideju. Lapa mija, se sad imam šta sam dija. Moja mija. Život prija, srce more, let sam grije. Ljudi, setio sam se moje mije. Uglavnom setio sam se mije, mogo bi da odem do Hrvatske, brate, sad. Šta me boli uvo, brate, ovo je moj novi auto. Da kažem mi, izađem ispred kuće, stižem do Hrvatske sa mojim novim autom, Audijem Q8. Ovoj lik gleda što mu sviram. Uglavnom, mogo bi ljudi da odem sad do Hrvatske. Idemo kući po pasoš, uspućemo da testiramo ovaj auto na njivama. Znači, ja pretpostavljam da će onda divlja mojim autom, ide vamo tamo. Ja neću da divljam sa džipom, brate, ja imam poštovanja. Ja ću, brate, po njivama da idem, pošto su gume 25-ice neke velike. Idemo, brate, po njivi, lepo da vidimo da li je ovaj džip za offroad 4x4 i sve to. Tako da, ajde lagano da ga testiramo, ići ćemo preko. E mi dobar novi auto, burazeru, a? Jel dobar novi auto moj? Jeste. Sviđa ti se? Tu sin je. Nije, Gobito. Ma nije, brate, ovo je Q3. On je u C klasi, nađe ga negde po gradu. U C klasi, ajde vidimo se. Idemo ljudi polako, gužba po gradu, u pičku materinu. Kako ću ja stići do Hrvatske, prek sutra? Idemo ljudi, eto, to sam sad osmislio na brzaka, idemo, brate, u drugu državu s novim autom, neki da život. Još ako nas ne puste, pošto nije na mom imenu, bit će zajebano. Rekvrc kamera, da vidimo kakva je oprema na C klasi, ljudi, fino je rekvrc kamera, bit će udarac uskoro. Tip. Vidimo koliko će da tip. Ovo mi svira usr se. Čekaj da ubacim u drive, jesam. Ajmo s desne da vidimo kakav sudar je u pitanju. On priziva da se ja sudarim. Nećemo ljudi, šalim se. Čemu pištanje, brate, najgori auto. Tri auta se sudarila. Ale! Ne znam koliko smijem ovo da snijem. Ovom prvom nije ništa, brate. Zato što je Volkswagen, brate, nemačka auto su jako dobre. Evo, pogledaj. Što neće, fino ubrzava C-klasa. C-klasa! Kula sam fino ubrzava, brate. Ha? Fino, dude. Kako se čini? Uskano bravo. Eto ja već divam. Malo sam se već opustio, ljudi. Znate šta se sad desilo? Vratio mi volan malo. Ček, to je ovo, jel tako? To je ova oprema, vidite. Oprema, brate. Oprema, batu. Oprema u auto, batu. Ja ulećem, vidimo, ulećem sudem. Ali kasno se odaziva na gas, ja naviko na moj. Idemo, ljudi, po pasoše, od mene i kamermana idem, brate, za Hrvatsku. Šta smrde gume na reke? Pišite ljudi u komentarima da li mi stoji ovaj auto, iskreno, od 1 do 10. Da li ne, tipa za godinu, dve, kad budem kupao novi auto, da li duzem neki sportski, da li je to za mene? Ja mislim možda i da nije. Ali aj, idemo da vidimo, da izdriftujemo još jednom i to je to 10, 100%. Moraš da uđeš oštrije, pun gas i zabaci volan. Ajde, probat ću. Kakav si debil, ne znaš driftoš, ne znam, ja ne znam to da radim, ja znam sam sam da klipovat. Znači, ne znam ljudi stvarno driftati, ali eto, pokušao sam bar, nećemo više da uništavamo Goldijev auto, znači sve o svemu, mislim da mu je možda potrebno neko pranje, pogledajte ovo na primjer, znači, gleda ovo, šta je ovo, brate, igra se sa zečevima, šta je ovo, ne razumijem. Panorama kida, auto s polja, ljudi, stvarno, prelep, znači, po meni, ne znam, ne trebate ništa bolje od ovog auta, brz. Upečatljiv, čemu, lep osjećaj kad voziš, čuje se dobro, jedino možda onako osjeti rupice i to, ali nema veze, to je kao neka mana. Sve o svemu, idemo dalje, vozimo zlatog Mercedesa! Če, brate, na 3-4 sat, ajde. Na treću zvišteljku. Ajde. Čekaj. I pazi auto. 3. Žao mi ga, nije u redu, ali on je mene pitao da strkam, nisam ja njega, da ne bude Sibi Kurčić se, nisam ja njega, on je mene. I evo ljudi, našli smo, znači, njiva,
na kojoj ćemo da startujemo. Audi Q8, opa, malo na ove ležeće. Da vidimo, znači ljudi, on ima te neke modove, mislim, ovdje nije ništa posađeno, to vidite i sami. Tako da, ovaj, uzorana je njiva. Sad ćemo da stavimo mod Drive Select, ubacujemo ga u off-road, evo ga, znači ljudi, to znači da može po svim putevima auto da ide i idemo ljudi u off-road za, sa autom koji je namenjen za off-road, tako da... Ne, dobro išlo. Dobro, a znaš koliko je najlaganije? Kao, šta kažeš? Nisam ništa sjebao. Kao C klasa na ležeći policajac, skroz normalno. Prvi test je prošao ljudi, dobar je džip, dobar je terenac, majke mi sviđa mi se, super je i podigo se još. To je to. I onda gledaš retrovizor i onda ga vratiš pun desno. Ala velikog auta, znaš kako će ga parkirati? Dajmo ljudi, kako će to izgledati, kako će ga parkirati? Udarac, 3, 4 sat. I, dosta ću udarcima. Kliknemo P, sad ćemo izaći da vidimo da li sam uložio parkiranje. Idemo po pasoš. Idemo ljudi do McDonald'sa malo da uzemo da jedemo nešto. Šta je ovo? Slobodno, devojko! Ligi! Zeleno je čovječ. Znaš ko? Ono stoji, brad. Morat ćemo kasnije neku devojku da povedemo u auto. Pa ne vozim bez veze Mercedesa zlatan djelat. Ne vozi se svaki dan zlatan Mercedes, čisto to da kažem. Sad lonč. Da ga sad malo si isfliksa. Ajde, vozi. Šta sviraš, brad? Treba da izađem sad. Asu, ja kurčem bez veze. Bespotrebno si kurču. Samo sam čuo Goldi. Evo dece, gde ste braćo? Nije Goldi nego Simi jebote led. Evo zeleno. Spoteri. Deda, pazi crveno je. Eto kakav sam. Šalim se malo naravno. Moram malo sprednje, nemojte odmah. Čekamo. Znači ljudi, samo ću vam nešto reći. Strpljen, spašen. Nemojte žuriti u životu. Verujte mi. Dobro jutro, izvalite. Daćete mi za početak jedan Big Mac oprok, ne sa Fantom, nego sa Coca-Cola, može i 6 nagica, može i 3 palake sosa. Čevo najgore, šta je? Šalim se, izvinjam se. Da, može jedan Big Mac oprok, 6 nagica. Dobro. 3 palake sosa. Dobro. I, jel može gratis 3 palake sosa? Ne može. Što? Svaki dan jedem u Macu, čovječe. Ne, Važi, Big Mac da budete vodom? Nemojte vodu, ne, juice ona, vodka. Juice. Ne, Sprite ako može, izvinjam se. Može. To i može... Šta ćemo još? Može jedan burek sa sirom. Znaš ga? Šalim se. To je ja mislim, a? Ja ću nagici pa ako što... Ako je sve tačno, može sa sledi broza. I može ladna voda jedna, izvinite. Jedna voda, da. Može. Hvala vam puno, zaista se ljubazni. Znači, Boga. Znači, može žena je vidi ljubav. Sad kad je zlata Mercedes. Ćao. Mi smo pitali za taj gratis palak, jel? Nemo je. Jel se sviđa moj auto? Sviđa mi se, da. Je lepa boja? Nije seljačka? Ne, nije. Jesu. Tama. Vidite ljudi moji. Stvarno sam stao nekako beogradski. Sad će neko da hejtuje, ali nekako, mislim, nije dovoljno ušao. Puno virim napolje. Ali dobro. To je to, idem brzinski pa pasuš. Izgledam na pasošu ljudi, znači kao da imam 12 godina, to je bilo pre 2 godine, malo sam se promenio, bar mislim da sam. Da vidimo će sad, znači imam, stvarno imam problem s tim ključem ljudi. Vidite, key rot, hurry rise. Sad, au, da ga pomazim. Respekt. Udarilo seno, dobro, prošli smo ljudi, znači vidite da je usko kod mene, brate, do jaja usko kod mene kući, ali uspjeli smo da prođemo,
malo smočiš, ali retrovizor se ne nismo koštetili, to je najbitno. Empadale. Ljudi, slušamo malo koronu, pogledajte kakva moja frizura, brati oće laveo, ne znam kakve su ovo slike, Simiju. Sve o svemu, ono što mi se sad ne sviđa kod Audija je volan, znači uopšte nije lagan kao Mercedesu, mora dosta više, moraš dosta više da paziš i ne možeš ovako da budeš iz fazona, nego ono, malo oštrije moraš, malo jače moraš da ga pomeraš. Tako da, eto, u principu, to je to. Na putu smo, ne javlja mi se devojka, ne znam gde, šta se dešava trenutno s njom, ali, evo, bukvalno sad ću vam pokazati poruke, znači, testirali smo ga, dobar je meni. Ja rekao, ajde video call, kaže ona, zašto? Ja rekao, nisam kući trenutno, evo, snimi tačno da se vidi, mislim da ne izmišljam ja poruke. Nisam kući trenutno, kad se vratimo, evo, kad se vraćaš kući, bitno je bez prdnje, kaže ona, o čemu se radi, ja rekao, pa nešto snimam, kontaš. Ne zna ni da dolazim ni ništa, da vidi moj novi auto od 100 konja. 200, koliko izađe, 280 konja, 3.0, dizel, a troši 15 litara čim se ga stavi u sport. Nema veze, ljudi, danas nam je cilj 20 da troši. Da sve potrošimo gorivo i on će meni 100%. Pa evo, ja ne znam, ali znam, kapirate. I nisam ni vidio, on na ovom volanu piše AMG. 20, imam 200 evra. Znaš ka? Nemam 20 dinara. Te snimam, izvijem se. Evo ga 20. Hvala puno. Hvala vama. Hvala. To ljudi, naručili smo malo Meku da jedemo, nije sponzorisano, nemojte baš puno jesti Mek, nije baš zdrav. Mire, radi fore, ono. Znaš ka. Ajde, više čeka pola sata. Šta ja očekam pola sata, jebote obrok? Šta je ovo, jebote? Šalim se, naravno ljudi, stvarno, Mac odmah bude gotovo, zezam se malo, danas mi rođena. Evo ga, rođena mi. A može sad free sve zbog rođena? Ne, a? Proveri. Šta? Šta, stavi si nešto? Brat moj! Što ne, hvala buraz! Što neče, kaže proveri, sad ćemo da imamo, verovatno je častije nešto. Inače, ljudi, ja sam naravno malo šalio. Ćao, braćo! Evo ga, Goldi drug. To što je Goldi, Stevicin. Par puta tako ono ubace, brate, pitu sa mesom, ne pitu sa onim, jabukom i to. To je respekt. Znači, znam negde časti, brate. Gdje da se parkiram, ajmo tamo negde. Inače, ljudi moji, sad ću vam nešto iskreno reći. Jako volim da jedem u autu svom, znači, koliko god to i mrvice, i skrnavljanje i sve, ne znam, nekako mi je najljepše osjećaj jesti u autu. Ali, pošto je ovo tuđi auto i moramo da poštujemo Goldija, ješćemo napolju. Samo da vidimo gde ćemo parkirati. Mislim, kako mu ne bi mrvili to. E, može ovde, a? Ovde je GG, brate. Prođe tamo levo, kvar. A tamo su taksisti, oni će baš da tupe. Ono, ovaj debeli jedan kad me počne pljuvati što sam stao na njegovo mesto. To je to. Ovde ćemo ljudi parkirati i ajmo da jedemo. Izlazimo ljudi iz frižidera. Opa, vidite ovo bijelo. Čas. Lagano, to je to. I ajmo vamo na spoiler da jedemo. Okej! Gle šta je Pavla Kasosa, bravo, bravo! Znači, ljudi, uzeli smo tri, gled koliko smo dobili. Znao sam, neke najče, bravo. Bravo, bravo. Častili je spavak sosa, tu su nagici. Gled koliko ja uzem, znači, neko normalni ljudi, ja uzem vam ovako. Aj, jel. Jel ima vode? Nema vode u priču, mati. Rekao sam vode. Jebote. Moraš se to ispaliti. Kida, bato. Gled ovo, namjerno sam uzem nagic kao zlatno da ide. Dobar dan. Jel sam sviđa moj auto, danas sam ti kupio. Od 1 do 10. Od 9. E, može, hoćeš nagiti, uzmi malo. Ne, uzmi malo. Ajde, pratit ću te sreće u životu. Moram žuli trink. Hvala. Hoćeš nešto, hoćeš sad? Daj, može. To nam je naj... Giva već se, da. Nema baterije, ok? Što mi je ovo podignuto? Daj ti ljudi da sredimo, čoveče. Pošto da ga. A kako se ovo? Opa! Možda sam najglupi čovjek. Čekajte ljudi, skontat ću ja to vrtu. On je to zablokirao. Kako se to? Ajde ti sredi, ti staš. Aj sredi ovo, zato što me ne pijem. Čekaj. Da nema njega, ja ne znam šta bi. Imamo ovo, šta je ovo? Krpena kožica. Opa!
on je meni ovo ostavio, on me mami da ja kao njemu očistim auto. Druže, znaš kada će ti očistiti auto? Vidi. Što znači nije ni prljio, vidi. E, stani, sačekaj me. Sačekaj. Nervi mi, podigno se, bravo. Viš kako me slušam. E, ovdje da pogledamo. To se treba. Opa. Nešto se raspalo. Čekaj. Da vidimo šta je ovo, ljudi. Ovo kako se ovo zove, karburator. Šta je ovo? Što znači, ja ovo dole nemam. Protiv vatrogasna stanica, da. Dobar. Da vidimo šta još ima. E, ovo je, ljudi, ispalo, ne znam šta je ovo. Pišite komentare, ispalo mi je to i ne mogu da dohvatim, tako da ostaće to tu. Ajo! Vatreno oružje preko granice. Ja, se naljutici mi ako ja ovo bacim. Bura, zamisli sad mi prolazim u Hrvatsku sa Audijem Q8 i imam nož da ne kažem šta uradim. Ljudi, neće valjda Simi da se naljuti, ostavit ćemo mu nož. Gde da ostavim? Treba se kuće da... Nisam gledao šta ima u gepeku, bura, preko granice da nosim ovaj nož, misleći ko zna šta. Hajde proverim, brate, ostale dijelove auta, razumeš da nema. Vidi, još kazna. On ima 20 kazni za auto. Čekaj još, oba. Vidimo šta je ovo. Ali ovo je fake priča da on ima svuda po autu kao nešto za čišćenje. Stvarno do juče to nije imao, to je jutro skupio. Ovo je za LCD, za ekran, opa. To ću ja uzeti za C klasu isto. Šta je ovo, je li ovo isto? Kazna. Nije kazna. Nije. Vidimo nazad. Prostora, baš, a ja držim nož, blame juruci. Baš dosta prostora, mnogo fin auto. Ponekad se nas pet vozi ukupno u auto, mislim na koliko je registrovan i... Skroz je korektno. Znači, čak i ovaj u sredini ima sasvim dovoljno mesta i to je stvar zbog koje Jeep je ono vrh, brate. Ja se opustio, pogledaj kako ja vozim već. Ovo je nešto najveće, 100%. Koliko sam se opustio, koliko mi je do jaja, a? Levo sa, opa, grac. Alfa Romeo 300 na sat ide kroz grad. A težak volan, brate, u ovom Audiju, moram malo onako zbiljnije da ga držim. Opet ne može da prepozna ključ. Zameni tu bateriju, Simi. Gdje su držači za čaše, puni su mi. Samo. Samo vidi, moj novi automobil. Da bude lijepo organizovan, opasni je držač. To je vidi krem bananica, ajmo da pojemo nešto. Krehevo, eho i krehevo. Opa. Treba mu preko jedna sekunda, evo sad ću da mu dam 3-4 sat pun gas. Evo ga, sad je tek. Koliko mu je trebalo, ljudi, oko sekundi nešto, znači nema odaziv na gas. A dobro, ja serem, brate, 3 tone auto ima realno, to je baš dosta. Ne mogu da verujem, brate, znači, baš sam onako sad faca kad vozim ovaj auto, brate. Svi gledaju, brate. Matori, da snimaš? E, Matori, viš da snimam. Nadam da ništa, brate. Čalim se, šta treba? Ma ništa, ja rekao da ti javim, brate. Gdje si, brate moj, uzmi po... Je, ono već sam ti vidio, brate, ja sam onim u Voice TV-o, sjetiš? Ja! Uuu, bro, za Voice TV-o, nisi... Pa... Sio kako sam ti zvijedno. Pa, brate, vidio sam, brate. Ljubi, brate. Legendu si. Vidimo se. Ja se izvinjam za Goldija, gledaj ovo. Izvinjam se, brate. Goldi, viš šta sam ti uradio od auta. Sve pom friti, prosim. Ljudi, sve o svemu. Uživamo, jedemo malo. Malo da odmorimo, jer... 100% sam već jedno podrošio 3000 gorio, brate, koliko smo ga pržili, driftovali, tamo glupirali se, ali nema veze. Joj! Ljudi, razmišljao sam da odemo do radnje za auto, za opremu, ovo, ono, svašta nešto, znači da vidimo da li nešto fali auto unutra. Ima miris, čeva da imamo... Izlapeo. Na pacove neki miriše. Pohovane, tako da morat ćemo mu uzeti novi miris Goldiju, stavili smo mu dve pavlake sos. Možda, juda, što je bilo jako dobro. Rolls, ono što žene stavio je... Hoćeš? Ajde. Znači, ljudi, stavit ćemo mu navlaku ovu za volan, ali rozu neko za žene. Če vidimo, znači, otićemo u tu radnju, negdje će vidimo, znači, će vidimo da li ima nešto da će kupit nešto za interijera unutra i to je to. Pa ga kasnije peremo. To je to, ljudi. Zovemo ljudi tatu, halo! Kaži. Ja možda pričaš tata, jedan minut bukvalo. Ajde, mogu. Uglavnom, trenutno snijemo klip kako Simi i ja menjamo auta. I sad ono, svako ono radi šta će s autom. On je meni rekao, idi gdje hoćeš. Ja sam odlučio da probam sa tuđim autom da pređem granicu. Jel mogu nekim slučajem meni da oduzmu njegov auto? Da. Stvarno? Da.
I šta onda, on dođe na granicu? Ili me uhapse? Pa ne. Ne uhapse me? Pa moraš da imaš puno moć, ili te vrate ili zadrže dok vlasnik ne dođe. A ne znam da li onda da idem, čovječ. Dobro, ne znam. Znači, koji je tvoj savjet? Pa da ne ideš. E, jel postoji vjerovatnoće kao da mi samo ne gledaju saobraćaj ni da pređem? Pa može i to, šta znam. Da. Ako si gospodin, onda lepo, dobar dan. Da, da, treba biti. Kažite saobraćajno, možemo da vidimo autopapire. Ti im daš i oni... Ja, oni traže polisu osiguranja. To su meni tražili, ja ne znam gdje je to, morat ću da nađem. Ništa, hvala ti puno, hvala ti. Ne ti da sve što ima. Hvala ti, ajde, čujemo se. Ajde, čao. Ćao. Čuli ste ljudi, tako da vidjet ćemo šta će biti. Ljudi, evo ga, stigli smo do radnje za auto opremu i to da vidimo šta ćemo sve kupiti za brata Goldija, zaslužuje realno. Ćao. Dobar dan. Ćao. Dobar dan. Nešto smo planirali za unutra, za interijer, za ovog auta. Moj, taj žuti Mercedes. Pa tipa navlake za volan, neke roze ako imam nešto. Mogli smo felne. Čekaj, možeš tu da staviš da... Ne? Ne može. Kako? Ne može. Ne može nikako? Ne može. Znaš kako bi bilo jako? Znaš da bi bilo najče nešto. Tatka. Vidio ovo. E, bravo, bravo, to nam treba, to je to, prava priča. Šta je ovo, brate? Stisnu suzi. Goldi će prsnuti, brate. Uuu, banger, banger. Samo i po pat. Znaš ga. Ovo. Ljudi, gledamo za Goldija da imamo neki alat, ako mu bude nešto zatrebalo, ne do bog. Neka, primjer dajem da mu pukne guma, primjer dajem, ne do bog. Znači nešto, ne znam, šta bi moglo. Rotac imam samo plavu. Šta, rotac? Mislim da će ostati bez auta. Šta je to? Uuu, banger. Na tri je zemljiva. Ništa ispod prisoma konja. Ljudi, uglavnom, htio sam da vam kažem također još nešto što sam se setio, ala ova panorama piči, nešto što sam se setio, znači najgluplja stvar ikada koju svi mi ja radimo u Audi Q8 kad se vozimo, jeste, vidite ove ovdje grejače sedišta, levo i desno. Znači, bukvalno, recimo on sad vozi ovako i play, i ja njemu ovako samo uključim grejače, pošto ono blizu je da uključim i njegove, i on likni ne skonta i samo posle 2 minuta bukvalno krenu da ga peku leđe. I to radimo već jedno 2 meseca, nisam siguran kad će tačno da nam dosadi, kao tu smo počeli. I najjače je, to ću vam kasnije pokazati kad budemo nazad, mislim kad budem izašao da vidite nazad, tipa ako vozimo neke devojke nazad sednu, nazad ima isto mali display ovdje, uključimo grejanje 5 minuta pre nego što ribe uđu, bukvalno bulje im se zagreje, razumeš, 200 na sat, tako da to je onako neka do jaja glupa stvar koju mi radimo vrlo često u Q8-ici. Pola sata vožnje, polako zalazi sunce. Za sad ovaj auto vozim već određen deo dana i izgleda je samo u mojoj glavi bila predrasuda. E, teško je voziti džip, pošto opet kažem nisam ga nikad vozio bilo koji džip, ne samo ovaj. I čak mogu reći da je možda i lakše, vremenom bi bilo lakše jer jako je pregledno, od gore si, razumeš? I onda recimo ja ako ću ovog da obiđem, ja baš lepo vidim ispred sebe dok sam u C-klasi onako dole, ko mrav. Mislim kao spušteni auto, kapiraš, sportski taj vibe, pa zbog toga je tako, ali zapravo je baš fino voziti džipa, ne osjeti ni rupe i stvarno, oduševljen sam i svaka čast svim na dobrom odabiru automobila. Sam mu sprišao da ne. Ali pravi spri, ne pravi nego ne. Pitao mu koji spri može da se skine. Koji spri može da se skine sa folije? Ne možem ja. Jebi ga sa. Čekamo da imamo da mogu tablice kad se čuje. Ovo, brat. Nadam se da se neće iznervirati, brate. Jel smo skrnavili auto, a? S tim? Nisam. Može li se Goldi, brate? Znači, NSGOLDY. Ili Y. Možda bolje se Y, a? Da, možda bolje s Y. Može. Znači, jedno pola sata. Pola sata, dobro, nije problem. Popijemo kafu, nek bi džiđe. Odemo prvo kolo. Tamo scenu. Bravo. Hvala vam, vidimo se za pola sata. Ćao. Custom tablice su gotove za pola sata. Naravno, to možemo imati problem ako budemo stavili i vozili kroz grad, ali nema veze, malo ćemo vidjet će. Znači, sve čiju. Idemo sad, operemo auto Goldi zlatni, da postavimo one stvari što smo kupili, one roze gluposti. Pa, uzimamo custom tablice i čujemo se. Ćao. Ajde, ako čekate nekog, stanite na parking. Aha, dobro. A ne, možeš smara, viš da neki nadam. Aj, vozi. Policija!
Šta čemu bre? Izvini, izvini, je li ovo gužva za granicu? Kako da pređem? Samo pravo. Samo pravo. Au, šta sad da uradim? Ovaj udarac. Čekaj, čekaj, čekaj. Čemu udarac, brate, vidi kako se zaletao mi. Ale, ali mi je blizu prišao. Dobro, prošao sam. Sam to prošao? Ne. Ljudi, koja je situacija? Pogledajte iza auto, on je u sandviču. Rikvrc, mini rikvrc, minijaturni rikvrc. Okay. Jel mogu da prođem? Sam prošao? Sam prošao? Jesam. I ljudi. Uspio sam proći. Pogledajte koliko kolona. Kolona je prošla, šta priča? Malo ljudi, imam taj vojsko. Pasoši. Nisam siguran, znači nismo sigurni kamerom ni ja da li smo snimili sad ovaj deo, nemamo vremena. Evo, uglavnom prešli smo srpsku granicu, evo pogledajte Republika Srbija, pogledajte kako je ovo, ja ne znam zašto to tako izgleda kad izlazite iz Srbije. Da li je to od onog vetra od ranije, nismo sigurni, znači da li se isključila kamera, jer kamerman je držao ovako dole i onda možda je slučajno klikne, jebi ga, neprimetno smo snimali, to ću da kažem. Hrvati traže polisu osiguranja, ja to nemam, mislim, Simi to ima, ali ja ne znam gde je on to stavio i neću da mu kažem uopšte, idem u Hrvatskoj, vidite kako je lepo između graničnog prelaza Srbije i Hrvatske. Dobar dan. Dobar večer. Dokle putujete? Do Iloka, do drugarice. Hvala vam. Sad će samo još da nam provere šta nosim u gepeku, to je ovamo. Dobar dan. Dobar, imate, jel? Pa idemo do drugarice, do Iloka. Drugarice? Nemoj da džabe idete se. Što? U kom smislu? Pa da bude džabe. Neće biti džabe. A, mislite to? Neće, idemo da se ljubimo. Idem reći, šta si informatičar? Nisam informatičar, YouTube i to. Znao sam nešto da mora biti. Kako znate da je to? Pa moram nešto, mora biti takav auto, za ne može voziti. Da, ne može se inače voziti takav auto. Može. Hvala vam, prijatno. Kaže, šta si ti neki informatičar? Evo ljudi, iz moje perspektive da vidite kako izgleda, znači, ja sam oduševljen ljudi, stvarno prelepo. Što si ugasio display? Ono sam slučajno ja. A što svira? Goriva ga nema više. Znači, najbitnija stvar, panoramu smo zatvorili. Čeka, ne, ovdje idu žetoni. Znači ovako je, gledaj, prava priča. Da bude pizmrač. Ej, ti kradeš Bogodane, ja pravim pare, znam da neće doći za me. Ovo je novi Simi, a fore su stare. Ima priču koja ne može da stane, lud mi je karakteristika. Kamo ulacimo pene da se skine i onda ćemo hladnom vodom da očistimo auto. Istino, ljudi, dosta lakše prati ovaj auto jer je manji, brate. Ja znam kad pedem svoj auto, treba mi 400 tona. Primjer ti daje sada. Zapravo razlog zašto oni meni nisu kontrolisali detaljnije, jer ja da sam rekao da idem na more, tražili bi, ali Ilok, evo vidite, to je odmah prvo mesto i idem kod drugarice i to je to, tako da, što jeste istina, ono neće ostati do sutra. Tako da, ušli smo ljudi u Hrvatsku sa Simjevim autom, ne znam koja je njegova reakcija, ja sad nemam internet da nazovem Miju, tako da vidjet ćemo šta ćemo i kako ćemo, da vidimo kakvi su putovi u Hrvatskoj. Ja pun gas kroz Hrvatsku da mu stigne kazna. Dobre. Opa! Nož se prevrće po gepeku. Da, nešto se ljudi prevrće. Ušli smo u Hrvatsko, ljudi sa Simijevim autom, da on ne zna, ovo je možda najjača stvar ikad. Ajmo ljudi da stanemo na ovu benzinsku, vozim 100 kroz naseljenu, šalim se. Ajmo ljudi, kako se zove, da stanemo na benzinsku, da kupim mi neku čokoladu, neke zemlancije. Vidite koliko ljudi na benzinskoj, ovo je prvo mjesto kad uđeš u Hrvatsku. Ne kontam, šta će on sada? A on ovde sipa, sad sam tek skontao, dobro. Ništa, pomeramo ga, brate, respekt za brata, svaka čak. Kiška nije jeftina. 4 euro. Možeš kaficu? Da, nije tako. Prešao sam granicu sa tuđim autom, Audi Q8, pustili su me, sve je bilo super.
kupio sam Milku čokoladu i ona je odgovorila ovo, znači pogledajte, danas imam svojih obaveza. To mi je napisala Mija, tako da ljudi, jedna suza u chatu, jedna suza u komentarima za Goldio, to je to brate, došao sam bez veze do Hrvatske. Eto, bar sam se lepo provozao, sad ćemo kamerman i ja pojesti Milku. Znači, devojka mi ispalila, tako da... Evo ga, brate, otvaramo Milku. Usluži se, boys. Kad već nije uzela... Kad je ona već ispalila, bar mi da je pojedemo. Bar neko. Sad je namenjena za nas, a nije bila. Ne veze, bar je dobra Milka. Bar nešto. Ne znam. 4 eura bilo bi čudno da je loš. Zašto je najče preskupa, je stvarno je preskupa. Ne znam ljudi šta će dalje i kako. Aj, gledajte sad malo Simijev kadar. Ne, ja sam se smorio, a sad ozbiljno vam govorim. Jo, sorry, gdje si Goldi? 2006. ja mislim. 2006. Kako, to si ti sve dodao? To sam ja dodao i ove nove ove žbice, sve 2006. godište. Ali sam ga ja baš sam ga dan. Da. Sam? Sam sve. Sve sam, poslije kod nule. Boga mi. Igram Monopol. E ti sviđa? Prevo. Vidi, ajde da mu postavimo. Sve ukupno oko 250.000 evra. 250.000 evra, mislim folija sama je 40.000 evra. Zajebalo. Šalim se, pa auto ja mislim da vredio koliko, oko 50.000. Oko 50.000 evra, ne znam. Nije moj, dao mi drug malo da vas. Ja sad ovo gledam, da. Nisam još vidio. Kao pojava je brutalna, da. I jako dobro ide i čuje se dobro i sve. Hoćete da provozate? Ja sam najveći, dajem Gabi ociju. Uuuu, BMW, bravo. Bengula je najveći aut. Stari čovjek. Tako je, svaka čast. Vozio sam pre ovoga na ovu mečku, ono je 220. Valjda se neće ljutit Goldi, a? Neće, brat, Goldi da se ljuti, brat. E, tri vas pitne i rešava to Simi, brat. Da, morat će. Evo, za brata Goldenita, jedna obloga, boje pinka. Bravo, brate. A nije loše ni rima, a? E, da, bacaš dobre rime, ba to. Goldenita, boje pinka. Kida. Šta smo mu još uzeli? Šta ti kažem? Hvala ti, Boras, puno. Respekt. Gledaš nešto tu. Važi, hvala. Boras, mogu samo da izađem, onda sam kuza, a tu... Ajde, brate moj, ne da. Ovaj kurac, brate, kako? Evo. Au. Dobro ljudi, mora se malo sprdati. Može, stavi tri komada. Evo, braći iz Gumatika, šta su se setili? Pogledajte, prava priča, brava patostice, može. Stavlja, nema veze, nek ide. Ljudi, da vam se sviđa interijer sad? Znači, ali ovo je način, pogledajte ovo. Znači, za srce, brate, da čuvao srce. Čekaj. Opa, jebote led. Mislim da smo baš dobro premili Goldijevu C klasu, gledaj ovo. Znači, mirisa 3, nismo štedili miriše auto. Bombona na neke pračke, pogledajte ovo za volan, gledamo prava priča. Ko neka, brate, ono, plavuša sam, ne znam. Onda ljudi ima moje patosnice, Mickey Mouse, nadam se da vidite lepo, znači to smo se potrudili da dovedemo u red, ali ovo je način, tako da, iskreno nadam se da se Goldi neće ljutiti za što je ovo sve sprnja. Gdje bi mogli malo još da ga izgasiramo? I naravno, iza, mogu desno? Da. Gdje ne mogu. Ajde malo još da ga, ljudi, pecnemo, Sport Plus mod, kako ide ovaj auto, ovo je nevreme. Gle, mogu pravo? Možeš. I, 4, sad. Bravo! Kako ide, meni spavi na oči. Ej, jel mogu pravo? Što se tiče, na primjer, kamere, ljudi moji, sasvim je korektna.
znači ono, tamo ne treba ništa bolje. E sad ljudi, da vidimo koliko je potrošnja ovog auta. Ja iskreno mislim možda nekih tipa, ajde nismo ga baš brzo vozili, 8-9 litara bi trebalo, sad ćemo da imamo. Koliko je potrošnja? 25, jebote! 25! Ono je otišlo gorivo Goldiju. 25 potrošnja. To je zato što smo ga ljudi stvarno, cijel dan smo ga vozili, ono, sprdali smo se. Ovaj, nemojte zameriti, opet kažem, znači ovo za video malo sprdnje, nemojte da jurcate kroz grad. O malo, mi samo chill. Joj, kreće oluja, bato! Kreće oluja, gledaj ovo. Ljudi, bukvalno, ne trebam bolje auto od ovoga. Ovo je savršenstvo auto, majke mi, znači ovo je, ja ne znam. Sad nije uspio prdi. Ok ljudi, znači vidite tamo zalazak sunca, ovdje je kao zatvoren put. Slikat ću se recimo za story nešto kao da budem tužan, da vidi ono. Šta se ljudi, nego hoću stvarno da se slikam lep sa mojim novim autom. I ovdje ga brate još malo pa gotovo. Kaka je, lepa priroda. I evo ljudi, tu su pasoši, tu je skretanje, čini mi se levo za granicu, tako da vraćamo se u Srbiju. Drago mi je da sam bio u Hrvatskoj, vidjet ćemo kad ću i da li ću dolaziti, tako da, to je to. Da vidimo samo da smo mi na dobrom putu, brat. Lepo je noću voziti, po 8, evo vidite, imamo i ambientalno osvjetljenje, piše vamo 4, i tako još nekih informacija. Malo me nervira volan, iskreno, evo ga, dobrodošli u Republiku Srbiju, stigli smo kući. Da se Simi ne stresira, demi auto tu je druže, bio je malo do druge države, znaš kao, dao mi ga na par sati, ono bio do druge države. Ljudi, da vidimo od 0 do 100, da uradim kickdown ili ne? Kickdown, da, to je to. Ajmo, znači ovdje je sigurno, do 0 do 100 da imam koliko sekundi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 sekundi ljudi od 0 do 100, brat. Prava priča, nećemo više da ga vozimo brzo. Nismo ga ni vozili brzo isto. Trebali bi ljudi iskreno da sipamo Goldiju gorivo, zato što smo stvarno potrošili puno goriva. Iskreno zaslužio Goldi da ga počestimo sa gorivom, tako da idemo na prvu pumpu negde. Mislim da ima tamo pravo. Ćao šefe. Zdravo. Znači, sviđa moj Mercedes. Kupio sam ga danas. Iskreno, od 1 do 10. Jel' dobar? Pa nije moj izbor. Nije moj izbor. A moje, realno. Pa okej, svi zadovoljni. Ja sam. Može za 5000 jači dizel. To jest ne, benzin. No, benzinac 5000 jači, to je to. Ja iskreno ljudi mislim da je meni Goldi onako usisao auto, oprao, potrudio se lepo da izgleda auto, možda kupio nešto normalno. A pogledajte šta sam ja radio njegovog auta. Ovo je uživanje, majke, znači ne znam. Sportski auto, prvi put ljudi vozim ovako neki sportski auto. Mislim ono baš na duže malo, ovo je ludilo. 1.6 motor, ovoliko da troši je puno zaista. Odavde za čijeg drive? Da. 0.5. Morat. Ovdje imaju kamere blizu, tako da moramo smanjiti baš brzinu. Da ne bi dobio Goldi neku kaznu. On podriguje. On podriguje! Šta još nismo ovdje vidjeli od opreme? O, super je sve, brate, ono. Da mi ga neko dao, vozio bi ga, ali ne bi ga sad kupio. Nem para. Čujemo se malo kasnije. I evo ga, ljudi, ušli smo u Futog, Simijev grad, tako da treba da se nađem najvjerovatnije kod teretane. Baš lepo auto ide, znači fino, ono što mi se sviđa je i automatski što pali duga svetla i gasi, to isto ima i moj. Evo sad kao da je prepoznao, vjerovatno jeste da smo ušli u naseljeno mjesto i isključio duga svetla, tačnije prepoznao je valjda ove bandere i to, tako da to isto ima i moj auto, baš mi se sviđa ta oprema, ono, oduševio sam se kad sam video, tako da stižemo vrlo brzo, ljubio s brat, i ne znam kakva će mu biti reakcija kad mu kažem da sam išao do Hrvatske s njegovim autom bez dozvole. Evo ga, burazir. Ćao, šefe! Tako Goldi vas! Au, brat.
Koja sreća vozi tvoje auto, majke. Ovdje ćemo parkirati ko vjeve. Ne radi ovdje niko sad. Znači, bukvalno čekam Goldija za nekih sat vremena. Stalno mi odlaže, brate, sad ću dođi, čekam iza na parkingu, tako da... tu je C klasa, vidjeli ste, baš sam danas uživao u ovome auto, prelep osjećaj dok se vozi, ne znam, baš udeševio sam se, ali nešto mi je rekao kao stalno dugovlače, kaže sad ću doći i rekao mi je kao sad za 5 minuta, tako da čekamo Goldija, jedna čekam da vidim njegovu reakciju na što smo mi uradili. Nadam se da je sve ok sa mojom Q6-icom, znači da je opro, da je usisao, da je neki miri stavio ovo ono i da nije divljiv jurco, tako da čujemo se, čekamo Goldija. Pa ne vozi ga tako, jebote ja! Kako, vidio? Stop, ljudi, nije to ovo to za divljanje, bro. Šta si mu radio, bre? Gde, si brate? Opra, gledaj ovo prljav auto. Iju, brate, gledaj mušice. Gledaj jadna mušica, Goldi, gdje su mušice. Gde, kako ti se svi da auto? Super je, odličan je auto. Jeste, ja? Prvo da vidim gde si tiš, ajde. Šta si radio sve? Pa to ćeš vidjeti uvid, ali driftovo sam, tu uivo sam. Jel nisi oštetio ništa? Pa sad ćeš da vidiš neke stvari, jebi ga. Ajde prvo ti meni da pokažeš. Slušaj, čekaj, moraš mi reći prvo... Ja imam story time, malo je tužan, kontaš, ali tvom auto nije ništa. Više je nešto sa mnom, uglavnom. Znači, pasuše smo uzeli, kamerman i ja. Bili smo do Hrvatske, išao sam kod Mije i došao sam ispred kuće i spalila mi. Sviđaš? Da. A šta misliš si da ćete Q8 popraviti, da ćeš ismuvati skos? Ma ne, nego čisto sam htio devojku da vidim, kontaš. Ne da me udaraš, bre! Ja joj kupio čokoladu, brate, i to je to. Ništa pojeli ja i kamerman čokoladu. Nemoj se smijeti. Ne smijem se, a šta ti ispadilo kao... Pa ništa, eto, to je ukratko šta se desilo. Tu plaćeš, vidi suzne moče. Šta sereš? Uglavnom, ljudi, to je to što se tiče mog dela. A čekaj, reci mi... Da, sažduviš, reci mi šta ti se najviše svidjelo? Jako je lepo što je auto visok, mogu da vidim kad nekog obilazim, mnogo mu treba šta, da ubrza. Šta, ovakav imaš da? Pa ne može, nizak je ovaj, kontaš, bolje preglednost na rupe je jako dobar, sviđa mi se. I to je to u principu, ne troši mnogo. Mana, pa 2 sekunde mu treba da ubrza. Ovako gas potopim u dinamik. Zato što on treba da razmisli sekunde. Da li je to dobra opcija. Jeste, bio je jednom Audi Presense, teo sam da se sudarim. Zato što je bio jedan bicikliroš sa onim prslukom i ovaj ispred neki bačka palanka tablici, nije ga vidio pa sam ja naglo ukočio, ali bez brige, sve okej. Treba da bude udarac. Nije. E sad, gledaj, za tvoj Mercedes, brate, iskreno, nikad u životu nisam vozio bolje auto, majke. Znači, ljubit. Toliko dobro ide. Da, znam. Svi gledaju, brutalno. Kako te teže. Okej, ajde da vidimo auto moj unutra, sve okej. Okay. Jesi pravo, si sao? Nisam ništa, sve onako kako je bilo. Imaš tu, brate, par ovih, kako se zove... Jesi pogorio? Ne, naravno. Naravno? Sve je okej, okay. Tu imaš par limenki, ništa specijalno CD-vice. Što sam je napravio haos od video smeće? A dobro. 250 jebote, imao sam 450. A lažiš da si imao 450? Koliko si trošio? Prešao sam 100 km. Dobre, nije puno trošio, 10 litara, okej. 100 km. To ja ne može po starom putu da se jurca. Nisam li htio. Ovo? Pa to je, sam jao burek. Dobro ti je. Vidite ovo, koliko prljav auto. Pa ne, ti si ga ostavio. Ko Bitcoin, gledaj. Šta je ovo, brate? Ništa, ajde vidiš kako sam ti opremio. Ajde da vidim. Ja sam, ljudi, videli ste sve, znači pravo si Savo, ovo ono. Ajmo još. Lma, ali je dobro, ali je dobro. Sve mi sviđa ti se? Pa u smislu, dobro je fora. Da. I takav odeš kod Mije i daš jedno voz. Okej. Ja mi rišao lepo, sviđa ti se? Jo, vidi ove! O, tek sad skontu dobri. Uzeli smo 3 vata. Gle, patos niste. Što je najjače, ja ću ove roze držati. Ove zebancije, ovo neću ovo baš. Napravio je dobro foro zato što stvarno je ispucalo, pogledajte. Ovo je ispucalo i vi ste me kritikovali za to. Zbog toga si, jel? Čekaj, pogledaj iza. Puno ovo! On je stavio čarapu. Puno, znaš da je mnogo kreativna stvar. Nije da mi se sviđa, ali kao... Otvori gepek, bat! Ne mogu da stanem. Šta je ovo? Kecenja da jedem. Ajde, otvori gepek. Oj, do jaja, brate. Svaka čast, iskreno, za ideju. Čekaj. Kupili smo ti nešto, brate, ti možeš to i da furaš ovako i... GG-a. Ali ti si moj brat! Ti si moj brat! Brat, kako se god... Ali ima prednja, gdje si to? U gumatiku, veliki pozdrav za gumatik. Ja znam da moj drug iz Nemačke kaže ona, ko ćeš ja iz Nemačke to da ti donesem. A vidiš ko iz Švajcarske, to su Švajcarske. Stvarno će ovo nositi i oduzit će mi auto. Koliko je to?
Mi smo se potrudili, brate, da to ispade prava priča. Brutalno je, ljudi, možda sam najsrećniji na Balkanskom poluostrovu. Imaš i ovdje nazad, ovo je Mickey Mouse. Opa, respekt, brate. Da, da, brate. Očistili smo, oprali smo, ono sve prava priča. Ja sam stvarno mislio da si ti nešto sjebao, bio sam iz fazona, rekao kao... Ali da smo driftali, driftali smo tu, imali smo, znači svoj se potrošio po mene, vidim. Sipali smo ti gori o 5000. Stvarno? Da, da, da. Moj brat, zna da nemam para, brate, sve je dao na rent. Gde nema para? Ček sekund, ček sekund. Najviše para. Imaš i ovo, brate. Šta, GLDI? Da, viš. Upa, gdje to da gledam? Ne znam, to si igramo. Čak si ga i u žutu boju, ovo je... Si vidio, brate! Ovo je mi prava sreća što sad vidite. Jebi ga, devojka mi je spalila, prijatelj mi popravio raspoloženje. Da, ne, stvarno? Išli to da. Buraz, ali to nije toliko daleko, kontaš. To ti je najbliža granica. Kako se klinčio, nema? Nema, nema, pa nije ovo Q8. Sranj. Nisu ljudi, sve samo to je to bilo što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Obavezno razvalite like ako jeste. Subscribeite se, nadam se da se Goldiju sviđa. Brate, stvarno. Ja sam mislio iskreno da ćeš se iznervirati. Ja sam stvarno pričao, ja ako se iznervira. Pa skinut ću onu navlaku, ali ovo je zanimljivo. Ali dobro stoji. Miriše u autu, nikad nije mirisalo, čovječ. Da. Na neke... Tako da ljudi, obavezno lajkujte, subscribeujte se, nadam se da ste uživali u videu, zapratite nas na Instagramu, CDSFS Christian Goldenito 1 i mi se vidimo u nekom narodnom videu, to je sutra u 12. Ćao ljudi! Ćao!